Я запам'ятаю, от тепер собі. Кой судбин. Jeste, ali ne želim ja da moja sudbina bude... Ali ne želim da moja sudbina bude nešto dobro, a da se ona sjebe za života, a ja sam bio u situaciji da sam mogu možda izaći i pomoći, razumeš? To je ono što mene kopka. Joj, ne može niko da pomoge, neka voli ti. Ona je porašna, ona muže porašne poteze, ona je gledana u Filipa cara kraja. Koji nemaju veze s tobom, mili. Ništa. Trenutno. Ali se prebacuje na mene, ja se loše osjećam. I to znam. Nećeš se loše osjećati, nećeš. Zato što ona samo kriva za ovo. Nećeš se loše osjećati i to je to. Hajde se više osvesti. Kako više? Vidiš da je otišao s njim u ekonomsku da priča da ovo čekaj. Ti ako si pogrešila, onda se drži te greške. I onda radi kao što je Bog rekao. Nemoj povlačiti neke stvari i to. Ja samo govorim ono što je pravdeno i to je to. On je vidio da žele Filipa starost, sa mnom da se grbi tri poluđa. Ma. Zato što ovaj rekao, razumeš, Bane, da je načo, ma daj, mani se. Ti grešan nisi u nijučemu. Znam. Od kad si ušao u zadrugu 5, ti nemaš greške, dečko. Svataš, ti nisi pogrešio nijučemu. I titro si je i sve. Ja stvarno moram da kažem ono što jeste. Aj, više, uredio si sebe na najgore, što kažu, presela ti i ta srpska nova godina i sve ti je preselo. Zbog čega? Zbog obične pušione? Što si ušao da zapališ cigaru, što je ovaj skočio na nju kao da je, ne znam, smiri, da je ovo od ovo plakala i kao da, znači, mani me bre više. I šta, na kraju se na tebe sve, ovaj, kako se zove? Da, sve ide posle na mene. Posle si jadan ti bio, ku rikoše, to nije rikoše. Ne, ti gura pa sebe. Nije Mićo. Mićo nije jebote. Ja sam se za novu godinu posvađao s njom. Dan bio. Bude mi žao, ne bude niko. Odem da je budim. Otera me odatle. Posle toga, zbog piva što sam ja uzeo što matoro i nije došao pivo, dođe da napada mene da me štipa u garderoberu da kaže pobacat ću ti sve i ostalo. Ja dođem da rešim u garderober. Ne može. Ma ništa. I se izvori ispred. Daj, inekciju, inekciju, lekić i to je. A šta ti prenao njoj? Pričao li u pušioni šta se desilo? Ne, najbolje cedim da ću ti boli me kurat. Ne, nego šta? Šta se dešavalo, ništa još sam blaži bio. Bože, sače, kao ovim... Kao, blan veka. Blan veka, što si se ti zadrlio sa ša i plakao čovjek, a nije blan veka ovo drugo. Ti dečko pružio podršku, šta? Ma bo koga boli kurac to? Bože, jebote, ne vero. I opet ja sam... Nije to. To je da ne bude po tvojoj porodici, kako ti porodica kaže, kako se ti ponašaš, da ne bude, nego da bude po njenom. E, jebali ste me 5 godina, sad ću ja vas da jebam. Eto, to je to. Jebote, ja reč nisam... Još sad kad sam izašao, vidim ja od jednom galama, aj reko, pala tara. I Đole izlazi, reko, šta je bilo? Dalila lupa, utrčava obezbeđenje. Ajno ga, Filip se nervira. Nek se u nervira, treba da se nervira. A to je njegov posao. Da. Ti više ne služi da se nervira. To je njegova briga, druže. Jeste, pa sinoć je tešio. Prek sinoć, teši i dalje. Šta da ti kažem? Moraš, Dene, da spašavaš. Ne mogu, vidjet će, znaš koliko čega će probleme ovdje imati? Pa i šta? Pa plači, čuti malo, plači malo, ali budi dosledan u svom stavu. A će me napadati, ispadit će još gora. Pa žao. Vole me kurac. Pa koga bre tebi više žao? Pa ne znam više ni sam, jebom mi pasmat. Ali ti žao porodiče što ti ne pomre kad te vidi. Žao mi svih. Pa onda razmišljaj malo o tome. Pa razmišljam o svima. Pa razmišljaš kurac, da razmišljaš ne bi to radio. Jebi ga. A jebi ga. A kako to razmišljaš? Šta je rezultat tvog razmišljanja? Koji postupak je rezultat tvog razmišljanja? A pokušavam da sve bude kako treba. Ne može sve da bude kako treba. Znam da ne može. Kad ti budeš kako treba, bit će sve kako treba. E pa to je poenta. A ne da jedeš govna tu više. Sere mi se i o tebe. I tebe da isteram na kapiju začin. Hvati. Čemu to krv mi na nos krenule? Još samo menstruaciju. Još samo menstruaciju da dobijem u reali da bude zadruga 5 fenomen. Svako svoju stranu i ti ovako kad budeš vrištao, nema ona šta tebi da prilazi. I njoj ću isto kaži mrš tamo, mrš pička ti materina i ti.
Jedno ste drugo doterivali do ovde, do onde, do reality, do pičke lepe materije, do venčanja, do svađe s porodicama, do ovoga, do ovoga, sad ćete tešite jedno drugo. Vidite kurca u slamenom šeširu. Aj bre, sere mi se od oboje, foliranti oboje. Teški foliranti. U životu ovo nisam video. Niko ne pati koni, niko na ovom belom svetu. Teški foliranti, samo kamere, druže i to je to. Ma ne seri, majke ti. Ko pati ovako što joj se bivši muž, kom se izjebala tu na oči s drugim likom, kao zagrlio se nekim likom i dao mu razumevanje. Ko, ne seri, molim. Dobro, to je već njen problem. Ja izlazi, ja gledam, dolazi i reku, što je sad bilo? A gde ima normalan muž kog je žena prevarila da lomi čašu u glavu zato što je jebač mi to, ko te nervira. Aj molim te, pustite me tih priča, pa nisam ja siso tatu, a vi mamu. Jebi ga, sastavi sve, brate mili. A nije tako jebote. Ma je, sve mi se sve skupilo, mi se tvrd kurac mu se skupio. Ima neku boleščinu da vidi šta bi mu se skupio, šta je? Što me boš čarape? Ma koje čarape? Šta će mi? Sere mi se od budalaština, sere mi se od budalaština. Ovo, narod treba najstrašnije dosudi sve. I da ih tuče lopatama sve kad izađe. Koga bre vi zajebavate, bre budale jedne? Koga bre vi sprdate? Ona vrišti sad što se on grlio s nekim tamo likom ša, tarinim ša. Koga bre boli kurac, druže? Marko, šta god onda uradi, bit će. Ju se smejao, sprdao se, rekao tu, ju rekao iskomentarisao deki, deki postao komentar, iskomentarisao deki, malo šaki kuko, malo deki kuko, prigrlili se onako i ništa, to je to. Deki rekao da ga razume, da su to, da razumeš, da ne može da veruje, ša rekao i ustao posle toga da posavetovao kao Taru, njemu je žao što ona to sebi radi ovo ono, ja rekao ovaj se verovatno pronašao, malo pustio sudi, ustao, zagrlio čoveka, ovog sudi, zagrlio. Jo, drame, druže, meni bilo smešno, meni to humoreska bila, grle se šaki i deki, ono, druže, dva retarda, razumeš, ono, klasična idiota, reality stvora, imbecila koji zabavljaju narod, se grle, razumeš, kao kroz neke suze, muškarci, bre. I sad ćemo drama, čako, čiču, pan, ko se zove imbecile što se grljekaju ovuda. Koga boli kurac, malo narod, neka baba pusti suzu za ovim, neka kaže đubre psihopatsko za onog, trto je mrte, ajde ćeraj, sutrada novi program na Pinku. Blesnici bre. Tako i biva, da. Ali... Ma ja ne znam, ja neću gore ni spavati. Pa možeš i dole da legneš. Gde nećeš spavati? Ma ne znam da spavam gore. Pa ona je u izolaciji, druže. Ja da jebote. Sad ću ja maturu i ove da pošaljem da je nameste krevet, ne skiraj se ti ništa. Ona je u izolaciji, žena. Da, ona je u izolaciji, zaboravio sam, mislim da će ona biti gore. Sad ću ja dam onu moju posteljinu, pa neki joj odnesu, neki joj zategnu tamo. Pošto ona ima onu veliku, razumeš, ne može tamo, daću ja ovu moju, pa će mi oprati i vratiti onu rezervu. Ajde bre! Druže, kakvi su to krici, druže? Kome svojstvene te idiotluci, bre? Kome svojstveni idioti? Šaj da se našali malo, znaš ono vi... Što ti tu spavaš, objasnije? Ja na fotelji, meni najbolje. Znam, nisi ovde, Miki. Tu se ušuška. Što ne legneš na ovo večer? Tu se ušuška. Verovali ili ne, neudobniji su. Ovaj je manji od dve fotelje, a ovaj je neudobniji.